Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, namirci moji lijepi. Najbolji ste ljudi. Evo, krenulo je sa 858 članova. Krenulo je sa ovim zadnjim videom koliko imamo, nekih novih 5-6 članova. Uglavnom, bitno mi je da sam taj broj 858 koji je stajao mjesec dana. Mjesec dana su oni meni skidali pratioce. 858, koliko sam ja izbrojao, sad bi mi falilo možda 20 pratilaca da dođem do 1000. Jer kad se pređe 1000 pratilaca, onda vas YouTube reklamira, ponudi vam, ako hoće YouTube, ako želi, ako misli da sama može ostvariti neke poslovne reklame, šta ja znam, uglavnom, pomoću algoritama, kanal postane gledaniji, jer se snimci reklamiraju na onom fajlu na onom dijelu gdje je ponuda videa za gledanje. Stvarno ne znam šta se dešavalo. Da li su u pitanju ti algoritmi ili neko tamo sjedi i jednostavno pregleda videa i onda kad vidi da postoje ti, jer ne dešava se to samo meni. Znam za 3-4 ljudi koji su se žalili na istu stvar. Da im brišu komentare, da im brišu lajkove, a ja sam primijetio da mi skidaju pratioce. Mislim, oni rade šta hoće. Oni su napisali u svojim smjernicama zajednice koje mi treba da pročitamo, a slabo ko od nas je pročito to sve, jer je sitno na engleskom, pa prijevod treba. Dobro, lako je za prijevod i engleski se razumije, ali to je sitno, ima ga puno. Ko će to da čita? U stvari, šta ću da čitam kad znam da su sve napisali da ide u njihovu korist? Ako se bilo šta desi, oni nisu krivi. Ako se bilo šta desi, oni ne mogu biti krivi. Oni kao nama omogućavaju da se mi ovdje izražavamo, ali oni vode računa pomoću tih algoritama kako se mi izražavamo. Ja mislim da mi uskoro nećemo moći baš ovako opušteno da pričamo. Ako uopšte budemo svi imali mogućnost da budemo na YouTube. Ja mislim da će YouTube početi da se plaća. Pa ti, sine, ako hoćeš, izvoli. Ti ako hoćeš, sine, izvoli. Snimaj se, pričaj, pametuj. Ali za svoj račun. A ovako besplatno, pa da ti mi još nudimo reklame. Znači, ne bi me iznenadilo uopšte. U tom slučaju potražio bi drugu mrežu. Jer i ovako jedva za život skupljam još sad njima da plaćam, da bi se, znate. Zato mislim da treba iskoristiti ovo vrijeme dok se još može snimati, dok se još može provući koja istina, da treba snimati što više da bi ljudi saznali istinu. Da ih šopamo istinom. Mi njima istinu moramo filovati. Oni neće da čuju istinu. Ja sam svjestan toga. Oni rade na budžetu. Oni su za Vučića, Dodika, za Plenkovića, za onog. Znate šta hoću da kažem? Oni neće da čuju. Pravda za Stefana, ne, oni neće da čuju. Desila se krađa, ne, oni neće da čuju. To njih ne interesuje. Institucije rješavaju probleme. To su ta đubrad koja samo radi svoj posao. I Hitlerova vojska je radila, i Hitleru počinjeni su radili samo svoj posao. I u ovom zadnjem ratu u Bosni svi su radili svoj posao. Poserem vam se ja na taj posao.
Sram vas bilo. Sram vas bilo, ljudi, što okrećete glavu. Okrećete glavu od društvenih problema i ostavljate svoje sugrađane, komšije, rođake u problemu. Samo zato što ste vi ste umislili da ste vi kao neki faktor. To što mi vas zovemo da se vi pridružite našim akcijama za pravdu, za istinu, za vodu čistu, za vazduh čist. Vi mislite da mi vas zovemo zbog toga što vi nešto značite. Pa značite, ali samo u tom smislu da nam se pridružite, da nas je više. Nemojte sebi umišljati da ste vi nešto pa vas mi zovemo. Kao eto vi kad dođete tako, onda će sve biti ok. Ne. Nego masa naroda kad se skupi, onda će biti ok. A vi morate da budete ta masa. Amorfna masa, amorfna masa, amorfna masa. Što je rekao Rambo. Amorfna masa. Rambo je rekao mnogo dobrih stvari. Rambo je car. I nisam ga odavno čuo da nešto priča. Tako da, ja kao i obično ova jutarnja šetnica, Boga mi danas, jutros, ja mislim da sad već ima jedno 26-27 stepeni. Ovdje u šumi. To je maskarada, luda je luda noć, a stigao je dan i ja sam presrećan. Tako da, nisam bio u gradu neko vrijeme, nisam bio neko vrijeme u centru. Pa odo da vidim drugare i odo da popijem tu svoju espresso kaficu, malu, do vrha, sa sekundom šlaga. To vi znate. Stigao sam ja ovdje do glavne ceste, ali nekako odugovlačim ovaj snimak, ne bi li mi palo nešto na pamet. Mislim, u glavi mi je ono što mi je najsvježije, to je pravda za Stefana, ljudi. Dječak kojeg je osuđivani lik, koji ima 8 dijela, koji nije odležao i on je trebao da bude u zatvoru, međutim on je ludovao Beogradom, Karaburmom, na pješačkom prilazu je zgazio nevino dijete i ubio ga. Mali je ubrzo preminuo, Stefan, u bolnici. Sudnica je pustila tog lika, kao poslije ga uhapsila kad se digla halabuka. Međutim, ja želim da vas pozovem, svi koji možete, koji ste blizu, jer najviše me ljudi gleda iz Srbije. Želim da vas pozovem, imate grupu na Facebooku, Pravda za Stefana. Idite tamo imate informacije. Ako ste u Beogradu, otiđite na te proteste, budite tamo, otiđite bar jedno večer, jedno jutro, jedan dan. Rukujte se sa ljudima, izjavite saučešće, recite im da podržavate pravdu, jer potrebno je što više ljudi da se okupi i da se omasovi, da bi se taj ubica procesuirao i da bi dobio zaslužujuću kaznu. Stefan se ne može spasiti, ali on je na nebu već spašen. To je bilo nevino dijete, on je vječno spašen na nebu. Za njega se ja ne sekiram, ali se sekiram za sve nas ostale. Šta će se dešavati? Ko će koga i čime ubiti? Mi smo osuđeni. Osuđeni smo da životarimo. I kad mi kažu da snimam nešto veselije, kad mi kažu da snimam nešto, šta ja znam, opuštenije. Kako? Kako kad mi je glava puna informacija
ovakvih i kad sam živim u takvoj situaciji da se borim za goli život. Kako? Kako ja ne mogu da glumim kao ovi što su na budžetu. Pa da snimam, jao kako je lijepo, evo bio sam i ja na moru, pa nisam se ništa posebno snimao. Mislim, strašno. Strašno uzaludno, strašno ti ljudi gube živote. Sve vas volim, budite u Hristu, vjerujte u spasenje. Ćao.